Jako ružno kad neko vodi ozbiljnog psa Eurotvajlera. Neće on ništa. Pas nema korpu. Pa neće tebi ništa. Ti si mu vlasnik. Ali drugi ljudi nisu dužni da razmišljaju o tome će li taj pas napasti ili neće. Jedan Rottweiler ima ugriz po centimetru kvadratnom 250 kg. Kada su grize, recimo sa 20 cm, to je otprilike kao da je hidraulična presa, 5 tona da vas je pritisnulo. Ne trebaju mu zubi da vas povredi.